Kako prođe zima, bako? A jebena, brate, bio nam je dubo snih, pitaj ovoga Srećka, pa ćeš vidjeti. Ja? I ne vjeruje meni da sam ja kidala, bio je metar god. A, Bože. Ajde, kaže, uzmi lopat. Pa ima, na tome... Šta? Na telefonu. Aha. Ono me pametnom, nekad je pametan, nekad je budala, hajde. Si zaključala kuću, bako? Čudo da? Pa čudi me da, ne, da nisi zaključala. Ko je se kura smijete? Upašće skupi. Ko je se kura smijete? I s onom što sam rekla što je prišao, nije ni pitao. Ko je si ti rekao kura s nakon vrata isto otvorena? Bolje je pomalo, jel ne? Hajmo mi, vrijeme je za kaburinu, hajmo. Da kažem, hala, kaburina, jel ne? Da vam, ja. Sve idem. Gdje je poslo, gdje te nagelo, nek' idem. Pošto je tako. Eto, ispade bako svijeće. Nekaj, neće, danje. Joj, da sam znao gocke da ti ponese. On je za potpalu. Nikad ja to i ne ležim evako, eto. Ja sebi pripravim trišća. Svega, boli me breba. Drva, suvi, svega. Ja sam palo ovako tu. Ti misliš ja tako sporo? Dokle bi ja došla, sine? Da sam ja spora. E, ti si zmaj žena. Ja sam majke mi. Evo, vidiš li? E. Ja, kako sam te ostavio prošli put, znači ništa mi se nisi promijenila. Kurac nisam, bolo, ostavio se jebio. Znam ja koliko je broj dva, ako i ne znam više. Pitaj slobodno sad. Pitaj, bolam. Pitaj, reci šta si ti. Reko, meni izgleda još bolja nego na onom zadnjem snimku. Pa još mi je neko rekao, a neću vam kazati. Ne mora. Ne mogu. Hoću. A što nisam tamo vrata, a kako ću išće na tako, kakva živina u nije. Ta tamo se zatvore, prozor se otvori i evo ga. Evo sad ću ja bako to riješiti. Hajde riješi, molim. Haj najmlađi je. Eto, zatvorio. E! Nemoj samo galant. Ja moram. Ćemo ovako otvoriti, jel? E tako. E. Eto, bolje će i vatra upati sve. Šta si ostavila tu? Aha. Vidi, momak. Fajcak. E. I svijeća. I to je sad neka nova tehnologija svijećom zapalati. Ovo je stalno. Ha? Ovo je stalno kako sam ja postao. I samo tako upališ vatru? Ja, u 4 sata ja, ona je upaljena. Jebitinu. Ja sam ustajala s ovom čovjeku. U 4 sata ja mu pripravim šta god da se da pojede. Ako nisam u dani, ako je lina gusta bila. I ja mu čaj pržim, ja mu kavu pečem, šta bilo? Hoćeš ti tu da le usest, molim vas, ako hoćemo, moraš. Hoćemo. Može, može. A evo bako, ovuda. Evo ti prečac. Ne poče, ja kavu zasut je bolotona. Pa daj, pomognim ti šta? Ma šta ću pomoć, mora, nema ništa. Hoće ja nasut vodu. Sad će to sve bit. Dobro. Sad će to sinete. Evo je bako, poželio sam tvoje kafe, Bože sačuvaj. Na kafe. Znači, nema bolje kafe na Dunjavuku. Šta imate tamo, gdje, odakli ste? A? Šta imate, odakli ste odakli? Srebrenik, Tuzla. A zaboravila si, jel ne? Tuzla. Pa znam. Sve za baka, ba joj. Jedna Tuzla, jednu... Kozu muzla, pa se hvali da se sinom rani. Aspijali.
srce moje, nožom ću te bosti, ja ti ne da živjet u žalosti. Sustala jebi ga, ja sam jučer radila. Juče si onda na njivi bila. Ha? Juče si na njivi bila. Pa jesam. Ja. Pa jesam bila u kući. Ja. Ko će, nema nikoma i ja sama je bila. Sama sam se i rodila, neki djupičku maternu, sve. E, e, to, to. Tako, tako pijemo kavu. Evo, jesi vidio što sam naložila brzo, ne bi je ni struja ugrijala, je bila to ona. To već ona kuha, gotovo. Ja. Nemoj to. Ne, ne, neko. Imamo drugu, to je moje. Ja, moj trašnik. Izašla jebiga, mora. Rad. Potle će biti blato. Evo ih ponove. Eto ih. Ni prašine, ni ko bogajica. Tako ti je kod mene. I da ste me vidjeli kad sam nada bila kako te radi. Pa sam tu imam Đulja. Ja. To je učuvala mi sestra od rata. Koja, lijeva ili desna? Na, baka je lijeva. Baka je šarena. Jeste. Uvijek je voljela šarenoči. Cvjetićima. Sa cvjetićima. Pa vidi, nisam ni izlazila, imala sam i troje pri sobom, nisam smila. A vidi sata, opet sam nekako tamo. Zato što sam zajbana bila. A koje godine je ova fotografija napravljena? A? Koliko je stara fotografija? Puno. Pa imala si ovdje 18 možda godina, jel da? Nijetam još. Ovdje na ovoj slici? Ja. Imala jele, imao luka, imao lanđe, kuću, upičku, maternu, troje. Vidam. Neću, ne smiješ se ni pojaviti. Tako ti, nijete moje. Biću nam rijetka jebi. Sad ne dogledam. Gdje mi je ona kutija? Prvi je tamo. Aha. Hvala ti. Puno. Ništa, ništa. Ja kažem, ovako mogu sam ja ti pomoći. Da ti sjediš, malo da odmoriš. On se udomaći ovdje. A ne znam, ja napravim kafe ko bak. To je to. Ja, ima i tajna neka. Ima ona svoj recept pravljenja kafe i to je to. Znači, tako nema tu se. Sad će nam biti dobro. Hvala. Gdje sam kapak pat? Ne valjda. Eno ga tamo na sudom. Eto ga kraj čaši. Otvoreno biti. Jebi je kava je crna, ne vidi se ništa. Moraš čuvat. Daj mi nije pesena. Da nam ne valja. Zato šta je ljudi, mene boli gore je ruka, vego noga. Da vam se pojadi. Šta bolite ruka, jel? Puno. Puno. Znam da imaš one kako šarafe, ono znam. Pa što imam, je ja. Ajga, još nije počelo. Hajde, pijte. Kamo mume, gledam komši. Da, evo i tebi šolja, ba. Evo, ovdje, sad tebi nasi. Imam ja, evo. Nemo tu, hajde, možda ima prašine. Nema ja nikom, evo, jebi ga. Pa ne, rekla, ja možda da nije upalo. Ja ideš na rad. Pa niste tamo vidi. Baš je... Koši odavna, ni u zautima. Zabavete. Lijep.
Jel ti bio jutros neko ovdje, od novinara? Nije. Nije? Rekla bi tebi, Mare. A reci mi, jel dolazio ko po ovih zadnjih dana? Pa, ni, nako dolazio. Za Uskrs, eto. Ja? Ja. Htio sam ja tebi na Uskrs doći, ali smo bili na drugom terenu, nismo uspjeli. Pa. Došli smo kasno kući. A jebi ga, ima puno vožnje onaj. Ima? Ima, ima. Ima, draga, Marko. Mariko, kako nam te ime? Ado. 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 Neka je kako, god hoće. Hoće šećera ti ubacim unutra. Ili ovo šećer? Nije, ovo smo... Ma joj, bolo, nego. Če ću u to... A ljudi, jesam čora, Bože me sačuvaj sako. Ja trima sa šećer ovdje. Pijel ona sa šećer. Jo, jedna, jel de? Jedna. Jedna, meni ne treba više. Uj, sve se nauči. Oda ja donim vam, po, makar po jaja, ako bi ništa. A, baš ti sačuvala? Ja, a da ja znam. Neko će poći, neko će doći, moraš pružiti ruku. Hajde, hajde, prođi, prođi ti. Evo ovi gledaoci koji nas budu sad gledali. Ja. Hoćeš kakvu poruku im poslati? Pošalju svima i pozdravi, šta ću im poslati? Ja. Baka je živa, zdrava, kao što i vide. E. Ne fali joj ništa kako je rekla. E. Ako šta zafali, ona će reći. Uzmite bol, makar ovo da pa. Uzmite ćemo, da čeka se malo da se pozdravimo. Mara je još jača nek što je bilo. Ja sam te takvu zapamtio prošle godine. Puna života. Pa sad kažem, djeta će napriti s mali kad je Uskrs. Post je bio. Post je bio. Korizma. Da. On se posti koliko mjesec, jel? Ja. Agdenat. Da. A kad je listopad 10. mjesec, krunica se moli Gospi. Ja. To si mi rekla. A vi postite ovaj mjesec dva, oni... Ramazana. A sad je dolazi, a kabine kurbanski. Sve ja to znam. Nema da ne zna. A, nema. Pa ja sam odrasla i tamo bolan. Znam, ima boljetići kod nas. Znam, pričala sam. Kamen. Na kamenih gore. Puno kamenih je bio. A sad kako je rat nastao. Sve o selo gdje je bolje bolan. Evo ovdje je, kad sam ja došla, bilo nas je preko 20, i više. Gdje se išlo u školu? Rekla si mi ima ovdje nekoliko ljudi, nisi ti sama baš ovdje. Čep. Poviš tebe, poviš tvoje kuće, ima ovdje još. Nema selo, čuješ šta ti kažem, ona žena ostavila djecu. Da, to si mi pričala prošli put, ja. Kad sam te pitao jesi ti sama ovdje, kažeš ima gor poviš... Treba da idu, pa te sad se nadovezujem na... Znači, otišli su, nema nikoga. Nema, sad je i Alija otišao djecu, odvojao dol kuću, pod kiriju uzeo mu ja. Brat. Ja. Nema, sam je dol djemo ja. I ja ovdje. Ja. I djemina žena i gore Anes i njegova majka. Ja. Nema više nikoga. Evo, kolega te je upoznao, imao je bolju da te upozna. Gledao je priče koje smo snimili. Jel? Pa evo, kaže sad da je, da si dobar utisak ostavila. Da si bolja uživo nego na, tamo, na emisiji. A zajbaj je on, pusti ti to. Ja? Bože, sad. Nije reci Mara od jučer. Jel da? E. Bako, hvala ti za ovaj razgovor. Što si ja pričala malo s nama. Mi došli, šta? Najprije smo došli da te obiđemo i bez snimanja. Eto. Imali smo namjeru da te malo obiđemo. Hvala ti na onim patuletima. Marama. Ja, marama. Ja. Nisam ja za prvo. Vidit ćemo se ako Bog da opet mi. Pa dojte, nema to veze. Bože zdravlje, samo da... Nije kuća zaključana, nije ništa, niti...
Samo da bude... je se ni ništa. Samo da bude lijepo vrijeme. Ma kad će bola, ovo se izbiti šale, neće. Tako nam je svake godine dok je proljeća vjetar puše dima. Da ti vidiš ovdje kad udari kiša, čitav noć ne spavaš, udara za ovaj krov. Jesi pred Božić sijala pšenicu? Jesam sve. Pa kako je bilo ni 12 dana vrijeme, hoće li biti ova godina, kakva će biti? Pa bit će kukuruzi dobri. Aha, znači septembar. Sve, ja. Sve. Sve će biti dobro, ako bovda i kopačina će biti dobro, neće biti. Rodit će? Ja, rodit će, ko posije, šta? Ko posije? Ja. Ko bude u badu? Ako si u ambaru, ne mere ni niknit, ni posijat, ni ništa. Tako je. Tako nam je svima. Tako pa... posiješ, tako požanješ. E. Hajde zapali. To je to. Ne ti zapali. Evo, nadam se da će naši gledalci uživat u ovom izdanju priče. A ja baka, ne puši. A ja i baka ćemo se počastiti. Sad puši s nama, koga jebe. Kobe Jagi. Koga ja. Kobe Jagi, ja. Ma ja jebi ga. Ja tako, nanišo vreme. Evo ima, evo ima. Evo jel, se, jel se ovako održi? Nije, okreni bolan. Vidio da je zajban. Da me pita, da me izazove. Joj, joj. A znam ja bolan. Ma joj, bako. Ma da me izazove. Joj, bako, ofarbanje, ofarbanje u sto boja. Ko ja, evo, evo. Ofarbanje, bako, u sto boja. Jes, Boga mi. Možda čak više, ama eto, nismo pribrojili dobro. Niste zagrebali dobro. Ja tako, mladiću. Jest. Jest. Ja kažem jest, kad jest, jest. Ma ja. Pošteno. Pošteno, najpošteniji. Nisi kriv, nisi dužan. Ništa. Tako. Gdje imate pepeljaru tude? Evo tude. Imam. Evo. Imam. Jesu te tako odgojili ili si ti takva? Ne znam ja, jebi ga kad sam bila mala. Kako je bilo i šta ja. Je bilo? Ja, ali si zapamtila roditelje. Jesam sine Ira, sve bi orašne ogrni i okopa. I to sam i zapamtila na svom tijelu. I sve sprat sam ja napamtila. Šta je sve prešlo preko leđa? E. Moja djeca. Zna mare. Ja. Nije se ni svalo, ja sam u Bjelovićima, idem krošne donit, s konjima. Zašto su one služile? A pa služile sine gore prdat na planu. Pa pet konja bi ja išćeraj sama. I rastovario tovar. Ja znam sine sve da tovar sjena. Nisu oni mene naučili da ja ležim sine. A dva stana, ako nije mame, ja sam... Dolu magazi, ona vamo gore na spratu, bila je tamo kuća. U, tamo, voraš. A kad je sašla dolu Gožane, po dva put bi ja saj dole. Mami i Jozi. A sad nema niko. I kažu mi, što nisam dol pravila, ja imam dol kupljeno sine. Imaš zemlje i dol? Imam svoje. Pa što nisi kupila. Dol? A što nisi pravila dol? A nisam tijela, ne mogu gledat šta je na zvonu i gotovo. A, ti voliš ovako da si malo sama, ovo izdvojeno? Volim da ne gledam ono. Da? Da. A de mi kaži, Mare, na koga si takva? Ne znam, mame bi reci meni. Uvijek da ja sam na njego, na njezina čaču. Svoga djeda? Ja dole njezina... Oca? Oca. Ja. A otac je umro kad je Jele bila već rodila se. A ti ga nisi upamtila? A baba je bila jebena. Baba? Moja. Tvoja baba? Moja baba. Mamina mama? Mamina mama. Je li ona bila Mara? Jes. Ja, Mara znači ista Mara. I došli su mi jedni, kaže oni, kako nas je zajebala kad onaj bio rat.
Drugi. Drugi svjetski? Ja. Ona je naopako konje potkovala da je ne znaju kud je otišla. A, lukava bila, mudra. Ja, kolija. Dovitljiva. Pa to je rekao moja baba Jelička. Ona je iz Jelića. Da. Nisam to znao, nisi mi to pričala. Pa nisi meni pitao. Nije ga interesovalo. Ljudi moji, Bože. Pa. Gdje ti meni kaži, kakvi su roditelji bili, su bili strogi? Meni. Ja, ono, prema djeci, jesu bili, ono, je bila šiba prije. Je čača rekao, odaj Mareku, doćeš i radi šta hoćeš, nemoj da se podmiriš podaci. Tu ćeš dalje. Hajde mi kaži, nije ga bilo ni ti. Te će Mare kada onu istinu. A je bio onako, jesu roditelji bili ono, Mare, je o šiba radila on, prije, kajš, šiba. Nije on nas tuko nikada, mene nije nikad udario. A mama? A doj bi, jes mame, on bi doj na sjelo s Venjerom da vi, on je rekao, ako vas ja vidim na sjelu. Da vas proprati. Čekaj. Ako vas vidim na sjelu da sjedite same s momkom, nećete nikad otići. I? Završen jel, kapak. Jel kad koji uhvatio na sjelu? Ne. To. Ne. Znači vi ste slušali. Mi odemo tam, on doje za nama s Venjerom. Da se uvjeri. Da špionira? Ja. Aha. Da vidi, da se osvidoči. Opasan bio. Opasan je bio. Ja bi daj s Mijom gor na planinu ko s bratom. Da. Nisam, ne. Nemojte djeco da se ja osramotim da ja ne mogu u gostionu unići, on je bio veseljav. Obraz. Ja. Kako kažu, nije John? A svašta sam ja propratila. Ja sam sine, ovo je meni osma tu ja kuća. Puno. Bila kod vece, kod vesne djece, bila kod jelkine djece na Ockošću, bila u Gožanima, kod djece. Ni nas, on je sakad bio, a nas je šestero sine. Puna kuća. Valja na rant ustata. Valja sine na rant sve. A oni su sine pili puno. Volili su to. Popi liter rakije dok si ti okom. Žmirno. Kaže, dok ti okom, on litru skokom. Ja. Da si znaš koliko je, i on bi još uzmi zemlje da more ajvan izraniti. A bilo puno ajvana? Pune štale? Pune. Ja ti izgovorila koliko si konja znala izvesti krava. Da, sve sama. Sve. Valja sad ću na to vrt. On jebo majku priko Samara leta, tamo, težak. Moram ga dobro svezat. Da ne bi se prevrnuli. Ja. Bude sama. Prosu se sve. Bude s konju. Nisu bili konji mršavi. Da, uhranjeno, ma. Sam propustio. Pst, da ne zaboravimo još na kraju napomenuti da ova, kao i mnoge druge, odnosno bolje rečeno, sve naše priče možete pogledati na našem YouTube kanalu tatabrada.tv, gdje svakoga dana imate premijerna prikazivanja svih novih priča. Da, premijerna, prije nego što se prikažu na TV kanalu. Dakle,
Šta čekate? U dva klika možete nas zapratiti, dati podršku i uključiti da vam svakoga dana stižu svježe obavijesti svake naše nove priče. Nigdje drugo nego Tata Brada TV.